Zahvaljujući braći Stevanu i Slobodanu Stefanoviću, sportska gimnastika je zaživela u Pirotu. Sve do 2011. godine ovaj sport je bio zastupljen samo u okviru nastave fizičkog vaspitanja. Oni su tada pokrenuli prvi klub sportske gimnastike u istoriji Pirota, gimnastički klub Soko 2011. Krenuli su od nule i predanim radom postigli mnogo, od masovnosti do kvaliteta. Bilo je uspeha i na državnim takmičenjima, na školskim olimpijadama, pokrenuli su svetosavski turnir. Po Stevanu, njihov najveći uspeh leži u činjenici da su deca uz ovaj klub zavolela sport. Hiljade dece je prošlo kroz gimnastički klub, što kroz različite letnje, zimske programe, što kroz redovno članstvo. Iako smo ponosni što smo na svaki način postali bar jedan mali delić dečijeg života, što kroz školski sport, što kroz klubski sport, što kroz rekreativni sport, i mislim da je to glavna suština. Drago mi je što mnoge naše bivše članove viđam po ostalim klubovima gde su sad dobri kadeti, dobri juniori i da prave neke nove momente gde su i kao izgrađene motorički sposobne ličnosti otišli iz ovog kluba i nastavili neki svoj put. A posebno mi je drago što su neki naši članovi zabeležili 12, 10, 8 i 6 godina treniranja i prave neke svoje sportske priče koje nisu zanemarljive i takmiče i na regionalnom i na nacionalnom nivou, a pored toga su i sjajni ljudi i to nam je posebno zadovoljstvo. Svoje znanje Sloba i Steva su nesebično prenosili na svoje takmičare, koji su najpre bili promovisani u demonstratore, a potom postali i najbliži saradnici, poput Milice Golubović i Milice Mladenović. One školovanje nastavljaju u Beogradu, ali ne zaboravljaju svoj klub. Kako ističe Milica Mladenović, boravak u gimnastičkom klubu Soko promenio je njihov život. Pisala sam Kriminalističko-policijski univerzitet i nažalost došao je kraj ovoj priči, ali stvarno mogu da kažem da mi je mnogo drago što sam uopšte imala priliku da budem deo ove priče i što su mi treneri dali mogućnost da postanem deo tima saradnika i stvarno mi je bila velika čast i zadovoljstvo što sam imala priliku da radim sa decom. To je bilo jedno novo i veliko životno iskustvo za mene. Mogu stvarno da kažem da sam ovde postala čovek i da sam naučila neke stvari koje nisam mogla da pročitam ni u jednoj knjizi, koje nisam mogla da naučim u školi ni kući, nego prosto samo ovde. U potrazi za egzistencijom, Stevan i Slobodan život nastavljaju u inostranstvu. Mislili su na budućnost i u poslednje dve godine pripremali trenera koji će nastaviti da radi u klubu. Bio je mlad momak, Luka Nikolić, koga smo ispratili kroz školovanje za sportskog trenera, sportske gimnastike i koji će obavljati sve dalje aktivnosti koje se tiču naših delovanja unutar kluba, a dok ćemo Slobodan i ja zbog svojih porodičnih razloga i poslovnih aktivnosti u narednom periodu biti malo iza zavese, ali ćemo budnim okom posmatrati šta se dešava i ulazit ćemo, sada je sve blizu, pratit ćemo naše vežbače na takmičenjima, tako da Luka će imati jednu izuzetnu odgovornost, jako lepu odgovornost. Klubu je trenutno više od 80 devojčica i dečaka, veliki izazov za novog trenera Luku Nikolića. Pa, pre svega veliko mi je zadovoljstvo. Ja sam skoro već sada dve godine tu. Bio sam, da kažem, saradnik, a sada sam postao trener. Neverovatno iskustvo od najmlađe dece, da kažem, to su 4-5 godina, pa do ovih najstarijih. Stvarno je neverovatno iskustvo. Roditelji ne treba da brinu, to želimo da kažem. Naš rad je ustanovljen evo već 13 godina. Planovi, tu smo, čujemo se sa Stevom, sa Slobom, sve već dogovoreno, unapred isplanirano, nema potrebe za brige, nastavljamo. U radu kluba se ništa ne menja jer je sistem uspostavljen. Od rada sa najmlađima, preko treninga, do učešća na takmičenjima. Stevan i Slobodan će nastaviti da pomažu. Gimnastički klub Soko 2011 nastavlja svoj let.